Uzmi sad sve, vidi ono naša ljubina. Evo što se ima. Uzima koliko? Nešto i našto nekako. Nešto i ima 5-6 kilo. A mama? E, bete, mi nađem kupio kod dosti bilo. Ja ono koliko mi ne znam. A mene. Nema, on nema obraca. Nije, ovo, ne mogu puno, mogu. Ti hajte se, uzima ti mogu. Ja, ti to drugo. Ode, ode, ode. Pa dobro, vani. Oni je u kojoj da nadijem milje, milje, milje torte. Oooo! Ej, moj hrvim. Sada vas je hrvim. Deseti puti ga poljubio. Pa vana vidi da ti tera. Kista će. Ne, mi je deseti, brz. Ova teta stvarno jednaka. Samo ova, ali kona je, ova druga. Pa Lana je puno sigurno mlađa od mene. Lana, koja je mlađa? Ona je ona je što je ti. Pa tre godine ste li je? Pa reći, rekam da ga ne ljubi. Sam dok noći. Nervozi ga. Kako ga ti divala, nije ga Lani. Prva žurka? Ne, neće Lani. Lani, vidi kad hvata ne dešavati. Ne si kasnije. Rehane, dosta je sviđenje. On ga poljubio. Pa nije mu, onako mu se ne zira. Pa je. Ne, pa nije. Ha? Ne, moja. Ti radim se. Sad mu se mogu. Sad i sad. Pobego se, djeca. Same te... Ne su gledi ti grad povijen ljubav. Da, ti su brekati motori. Ova je dobra pesma. Sada umari češće. A da on je odmah opisu. Da, ja ću se sam. Neće. Ako mu je sviđa. Komando! Jesu Đulja što? Ovo je tvoj, že sam sleštama. Ovo je tvoj, že sam sleštama.
Come on, Bob. Come on, Bob. Come on. Yeah, bye-bye.